I pozdrav svima 10 ljudi, evo nas u novom gameplayu, igramo Minecraft P, mi smo jedni od prvih i da ne kenjem mnogo. Eno ga nama Kosta sa ženski skin, a ovdje ovaj ovdje tupi je Strahinja. Dolazi ovo na tilo put. Ajde. Došli si. Idemo. Da beži. Loša, Amerikanac, loša. Amerikanac. Sad prvo što nam treba su drva. Vidi Kosta što tu sa drva. Vidi ga. Samo mrda. Glisamska Kosta. Ovo moje drvo. Ti Alice, ti vrlo loša osoba. Evo ti Alice. Ima ti vrati mu. Alex bre, vidi ga. Alice. Alex. Nube jedan. Alice. Preveliki mi se citiri. Pa ima. Skupljite drva da se ubijati. Šta sam uradio? Ej bre. Šta sam slučajno odio? Derpej. Čekaj, dosta je. Au. Čekaj da spalim. Kradete drvo, ja rušim, vi skupljate. Nema veze isto. Pa u istu smo timu. Ajmo drvo na sunce, daj vamo sve. Ne može. Daj vamo sve. Da, nisam rekao, klipovi će da traju od 10 do 15 minuta. Pa da, 10 do 15. Pa da, 12, 13, nećemo mnogo da bi se brže update-ovali. Možda će bude special epizoda. Imam jedno drvo. Vrati mi to. To moje drvo. Nisam skupio. Ne rekli da ti vrati. Ti manijače, dolazi ovo. Gdje ćeš živjeti? Ja živim u moju ovdje. Dobro, bez toga. Mi ćemo u kuću kao svaki civilizovan osoba. Jeste. Ja i Strahinja ćemo da živimo u kuću. Ja živim kao pračunik. A Kosta će kao pražen. Kakav uskir, gledaj ga. Se kreši se drvo. A zove se bambus. Andreja, pokupio si mi drvo. Što viri nešto? Kosta, ti si igrano žensko. Andreja, da ubijemo malo tvoje vrste. Prošle je pored mene sad. Ako ti je ženski skiću se ponašam tako. Pičko, jedno gledaš mi. E, to bilo kad te izubio ova što si ubio pod čmar. Dobro, Andreja. Kak je buljande. Policija si moja. Namestio sam ovo gdje mi prst, tu ima ona tačkica. Na, super fora. Ja pravim puno sve. Ja ću raditi nešto iza vaših leđa. Dok vi tu još skupljate drvo, ki praljudi, ja idem u pećinu. Ja do... Kosta, čekaj, mi idem ja sam. Pa čekaj, ja šta da cipam da... Da. Strahinja mi jebe. Što? Ej, Andreja, odu ja da ubijem kokošku. Ubio ti rasu. Pa ja sam već imam crafting table. Pa kad si glup. Smo. Šta kad si glup, rekao sam ti već. Beži tamo. Sad možete nastaviti, ja pričati. Strahinja, ajde ubijamo Kostu, ću ti dam 100 dinara. Može. Nisi. Kada kažem... Šta si tu napravio? Kosta, ubi Strahinju, ću ti dam 200 dinara. Andreja... Daš mi kamen sekiru. Kosta, nemoj da me ubiješ, Andreja je rekao da te ja već ubijem. Strahinja, ajde ubijemo Strahinju. Pa ajde sam Strahinja. Ubi se sam. Da. Skoči. Ti sve se pravio marš. Šta će ti marš kad... Da bi te ubio. Što nije to da skoči? Kukavice. Nemoj da bežeš od mene. Ja sam kukavica, ti imaš mač, ja ti jem drvo. Da njom. Ne, pizda me udara. Ne, što ti skače, pizda me. Sad, izvinjam se, ili malo sam mračno vidio, ali ja bih ga sad radim. Pa postavi blok. Se vidi. Aha, vrati se. Sad je trebalo. Fuck, nema odbaci. Dode. Skidaj blok. Skidaj. Prečko neće. Bez to šta? Ne, ja sam ovaj veliki skidaj. Ja, gledaj kako suze su mi pašle. Ovaj se sad drvo pravi gore. Dođe ovako. Kaš vam resursi. Strahinja mi troši resursi, ću ti kill. Će te kill šikuje. Ću ti sprangiram. Evo ti sprangiram, pičko, a? Zrko. Ništa. Da isprangiramo Kostu. Bože. Posred usta. Da ga snufnemo. Alex dođe ovako, Kako si ti rekao, Alice? Ja si stigao gore. Ja se teleportiram. Šta mi igramo na easy, hard ili normal? Kosta da te utijem. Neki mali... Sad ću da vidim, igramo na difficult.
uključi na easy ili na hard. Kosta da ti... Evo na najti. Da li ćeš umreš? Ne da me ubiješ, hoću već jednu rudnik držim. A dobro. Hoću već jedan rudnik držim. Mi svi po nečemu dobro mogu Kosta nešto rudnik. Au! Čovječe lakše malo. A čak, šta si ubio? Ja ostašu drva. Kosta resursi, bežim u rudnik. A nemojte to raditi. Kosta, čekaj me, Kosta. Da vidiš? Da ću te moći. Evo sam. A čekaj, što si to uradio, Andreja? Dolazim sa plenom. Neću tebi. A čekaj, a mogu zašto? Onako. Dobro, neću više snijem samo. Ups, smaj. Pa nije fair, stvarno, što si me ubio? Ubio sad Kostu. Neću. Pa da budemo fair. Aj ti što isto pravi kramp. Što mi nisi rekao? Dobro, ja ću skroz na drugu stranu jer će ovdje da me ubijaju. I tako smo se odvojili. Ispravimo rat klanova, Strahinji, Kokoška, ja i Kosta. Neću, pozove mi Petra pa da budemo ravni protiv. Strahinji imaš prednost. Ne, ti imaš Kokošku i imam Kostu. Pravo si. Nije pošteno. Ja ću vam tražiti dijamante, te... Ja, Beži bre, Andrej, nemoj da daješ dijamante u ruke, molim te. Prošli put šta se desilo? Evo Strahinji, dođi vam zezam se. Dobro, evo samo da pokupim drva. Kosta, to. Ajde da napravimo kuću, imam dosta uglja. Od uglja. Mislim da imam baklje za uglje. jer mi ja baku čas. Za kuću. Ajde živimo u pećini, stvarno, tu uopšte je loša ideja. Pa uopšte nije, plus dobijamo resurs umjesto da ih Ja ovdje gubimo. živim. Ljudi, našao sam prase, ko će da je prušta... Kosta, ti kopaj hodnik i ovdje ću ja da napravim samo ono za osnovno. Čekaj, prvo da napravim malo više drva za pod. Andrej, našao sam pile. Šta će nam drvo u pećinu? Pa drvom, da izgleda kao... Neći pod. Hoćemo i malo laminada stavimo ili borovski pod. Jeste? Da. Će pravimo dućan. Misliš ili pada po mrak? Pada. Ovako Da. bolje. Kosta, ti treba kramp? Pustimo unutra. A Pustimo imam unutra moj da drv, zaštićim. ja nikad ne pravim... Strahinji, hoćeš kramp? Pa može. Evo ti se čekaj, evo ti kramp. Kako je crafting table? Kod mene. Nije kod mene isto. Ja imam isto. Pa onda ga... Jedan odatle je moj. A jedan odakle je također moj. Ne pojma da ga stavim, premalo masno. Pa, prokopat ćemo još, stavimo Kako u pod. stavim se, tu da si ti lepo masno da ga stavim. Tako. Sad ću uključiti se na najče, Kosta, imamo zombi nos armor, ajde izađemo da uzmemo neki. A čekaj, moram prvo da iskopam. Čekaj, treba na prvo pesak, ima negdje u blizinu pesak. Ima. Tamo ima. Ajde, ja ću ti pokrivam leđa. Ništa ne vidim. Ubijte njega, nemojte mene. Poveći brightness. Neću. Drvi jedan. Andrej, ti... Što su stavili ovdje rupu, ne mrokne creeper. Ne, Ne, da bi tu mogli da stavim. ih bijemo. Ne, ja sam tu napravio mogu stavim stav. To rupa za izolaciju, nisam. Da lepo... a ovdje po hranu. Gdje ćeš sad? Gdje ćeš poskret vraka? Gdje sam ja upao? Ma nekaj ja sam navikao da se... Sve što skupite, nema se krije, sve je dučast. Jeste. Dva zombija su mi dali mač oba. Ubili me. Dva mi dali mač oba, čovječe. Pa ja sam ispod vodu, zato ne mogu da idem. A idi, hoći brightness. Zombi me uđe si ubili. Ne, sjajte mi. Šta smijajte? Ja sam u kući. Isključuj difficulty life. Gdje si ti sad? Sam naći svi moji jajke. Jes, našao sam mač, wooden sword. Bogaci. Ja sam. I to neko Čekaj, bacilo. da, Ko okej. je to budala bacila wooden sword? Ja do sad nisam napravio. Budala bacila ugljenu soru, to rade pametni. Pa dobro, ako nemaš bolje, onda si budala ako ga baciš. Ovdje sam ja bio izgledao. Ajde te probam. Jajke da dobijem Andrej, prvo jajke. zombi i oni koji su A pokušali, ne, koji imaju ovdje mi se mačeve. jajke mi pali. Jebte se bre pičke svijet. Andrej, ćeš da ih pomogneš da ih bijemo? Neću, sad ću da stavim pod u kuću našu. Improviziju. A ne, toliko stvari sam imao, toliko drva sam imao. Imam ja drvo ovamo. Nisam stekao drva. A ja Će skupimo. O, ma daj, nijedno praso ovdje da je meso. No utovljeni. Nemoj da ubiješ sve prase. Nemoj da ubiješ sve prase, čuš šta ti kažem. Vidi, Kosta, ti si pravi Srbin, svaki kažas. Tomića Srbija. polako Amerikanac mušo srpski. I onaj debeli međe. Koji debili? A znaš da će on taj debeli međe tu da gleda? Debeli međe! Evo pozdrav za pozdrav. Podzem na pećinu. Kosta, pozdravi Pećina, ga. alo bre. Dobro, neki pećina šta je? Metal. Pa dobro. Paus. Prci. Nisam navikao na mobnike, jemaj. Pa nisi navikao zato što nisi profesionalac. Ja sam navikao jer zadnjih godinu dana igram na mobilni. Pa ja zadnji... Nemaš kompjuter. Bež bre. Imam, 6 mjeseci. ali pun sa virus. Ljudi,
Nama hitno treba, evo imam ovdje resursi nešto malo. Već traje klip 10 minuta. Baš ne znam, isključi taj pa ćemo onda opet drugi. Eto, jeste. I eto ljudi, pozdrav od nas, moramo da se odjavimo, ali vidimo se opet za koliko sat vremena? I manje. Sekundi. Da, dobro, da. Pozdrav.